Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona na KTV televiziji, a moj sagovornik večeras jeste Nikola Jovanović, osnivač i direktor Centra za lokalnu samoupravu i nekadašnji gradski odbornik grada Beograda. Nikola, premijerno u emisiji Bez pardona. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, hvala na pozivu. Eto, ja sam prešao na ti odmah, ali mi se poznajemo, nećeš mi zameriti. Slobodno, kako god vam je ili kako god ti je lakše, tu Ajde. Smo da pričamo svemu otvoreno. Tako ajde, onda ćemo biti na ti, iako ti jesi stariji od mene, ne zameri, ali pošto eto, izgradili smo neki odnos poverenja, tako da sam se osetio slobodnim da budem ipak molim, na ti. Molim te, na slobodno ti. I pričamo aj, verujem da će otvoreno. Možda biti i gledocima tako zanimljivije i možda malo neformalnije. U svakom slučaju. Nikola, ja bih krenuo od tvoje izjave koju si dao posljednji put kada si bio gost na našoj televiziji, konkretno kod Aleksandra Dikića u Zrenjskom studiju. Ona mi je iz više razloga zanimljiva, ali ajde najpre da te citiram. Dakle, ti si rekao da je glavni fenomen koji je obeležio izbore u Beogradu jesu fantomski birači, dakle birači sa fiktivnim prebivalištem u Beogradu i to što je opozicija pronašla smoking gun, odnosno sabirni centar za sve one koji ne žive u Beogradu, a došli su samo na taj dan da glasaju, odnosno ono što je bilo u Beogradskoj areni. Evo, da li, ako se sećaš, tad smo rekli da je to možda bio moment i da se prekinu izbori, što bi bila najveća opomena aktuelnoj vlasti i najveći dokaz rezolutnosti opozicije. Nažalost, nastavio se proces po dosta neregularnim uslovima, opozicija nije izašla sa svojim brojkama, tako da na kraju imamo nove izbore u Beogradu, samo ne znam da li ih imamo iz pravih razloga. Da, i jer kao što si primetio, vlast apsolutno nije priznala da je bilo malverzacija izbornog inženjeringa, oni imaju drugi razlog za ponavljanje izbora, a to je što pokret doktora Nestorovića im u ovom navratu nije prišao. Ja očekujem da ako bude slična situacija će im prići u narednom, ali to je za njih prosto glavni problem. Oni žele da u naredne 3 do 4 godine apsolutno svojom listom kontrolišu i Republiku i Beograd. To su radili sa Republikom. Sada žele da ta jedinstvena ili kombinovana lista SNS i SPS ima apsolutnu većinu, a ako ne budu imali, rekrutovaće verovatno tu treću stranu koja ideološki na neki način i jeste njima bliža, da budemo iskreni. Da, i sad, s tim u vezi ja ti moram odati prvo priznanje, jer si ti tad, to je bila prva emisija koju je Dikić realizovao nakon izbora i ti si već tada, ispostavit će se evo sada, bio uspešan u svojoj proceni, da će taj faktor Nestorovića biti onaj na koji će se oni oslanjati u toj svojoj kalkulaciji, da li će ovo nazvati ponovljenim ili novim izborima. U suštini je to ovo što ovo si ti... Ovo su za njih novi izbori. Ovo su za njih novi izbori, zato što bi svako ponavljanje izbora, ta fraza, bacila senku na prethodni proces. Oni to ne žele, jednostavno i predsednik Vučić je osetljiv na to pitanje legitimiteta, verovali ili ne, ali prosto što je vlast čvršća unutra i što se više vlada gvozdenom rukom, to je privid legitimiteta važniji. Tako da je to neka njegova Ahilova peta, to nije sporno, ali opet kažem, on nije dozvolio da padne senka na prethodni proces i da nije bilo crte, veliko je pitanje da li bi većina građana uopšte znala šta se tamo stvarno dešavalo, zato što, ponavljam, opozicione liste nisu izašle sa svojim brojkama, a nisu ni prekinule izborni proces, tako da ulazimo u jednu potpuno novu igru zakazanu za 2. juni. Da, ti si naznačio da je lako biti general posle bitke, a kad smo kod generala, Zdravko Ponoš je bio taj koji je tog dana zapravo i negde najavio da će to biti opcija, ipak to se nije desilo. I sada, pošto to nije desilo, nije prekinut izborni proces te nedelje, a evo koliko meseci već je kasnije, 4 meseca kasnije, mi imamo situaciju da su iza nas, da je iza nas jedna vrlo dinamična postizborna dinamika. Ja ću se usuditi i kažem da davno nije bila
takva, a počeši od onih protesta ispred Rika, ili što bi rekli Rika ispred Rika, a imali smo rezoluciju Evropskog parlamenta, dakle poziv na međunarodnu istragu, imali smo izveštaj ovaj ODIR-a koji je takođe tumačen kako kome odgovara, rekao bih, kao da je švedski sto. I sad u kontekstu svega toga, da li ti misliš da sad za ovih predstojećih nekih 57-60 dana koliko će trajati a ta kampanja, kažu najduža do sada za beogradske izbore, ima vremena da se primene sve one odredbe na koje pozivaju međunarodne instance? Pa znaš kako, meni se čini da još uvek ovaj deo koji nije uz aktuelnu vlast nije izašao sa jasnim zahtevima. Priča se u načelnim frazama srediti birački spisak. Šta to znači srediti? Centar za lokalnu samoupravu je jasno predložio nezavisnu reviziju biračkog spiska. Predložili smo onda kao interventnu meru, ako nemamo kapaciteta niti vremena za to, a nikad se nema vremena kad se ne zna šta hoće, predložili smo zabranu promene prebivališta. Onda vidim da ima tu još nekih ljudi iz opozicije pametnih koji su predložili da možeš da glasaš na lokalnim izborima tamo gde si prethodne godine platio porez. Ali i dalje to nije isporučeno aktuelnoj vlasti u vidu ultimatuma, strogih zahteva, definisanih vrlo precizno. I dalje smo u to nekoj sivoj zoni, što meni apsolutno nije jasno. Tako da bojim se, ne mogu da kažem bojim se, kažem siguran sam da će 2. juna biti isti izborni uslovi kao i na prethodnim izborima. Da. I ko zaista ima iluzije da će ova vlast sama sebi oduzimati neka oruđa i sive zone, ta je ili mnogo naivan ili zlonameran. Jednostavno, isključivo jasan stav potkrepljen i strukom, ali i realnom snagom može uticati da neki naredni izbori budu legitimniji. Bez toga bojim se da će čak pritisak, kad kažem pritisak, mislim kapacitet vlasti da učini sve, biti ovaj put još više stavljen u pogon, tako da da nam se ne desi ono da očekujemo da ako isto radimo bude drugačiji rezultat. To je još po Einsteinu definicija nerazumnosti. Jasno. E sad, malo pre si onako suptilno između redova negde locirao ono što mnogi građani zameraju opoziciji, to je ta neka pasivnost, tromnost. Ja znam da si ti po prirodi vrlo energičan, proaktivan, usmeren na konkretna rešenja i na posledku opredeljen za konkretne teme i ti si svoje delovanje u potpunosti podredio svom gradu Beogradu. Međutim, za trenutak ćemo se izmestiti iz Beograda, vratit ćemo mu se i posvetiti mu dužnu pažnju u drugom delu razgovora. Sada bih voleo tebe da pitam, pošto jeli bio si u politici deo i bio si u Narodnoj stranci svoje vremeno, imaš to iskustvo, tako je, političkog delovanja, znaš mnoge ljude i ovde iz polja, i sad kada analiziraš ovaj period 12 godina vlasti SNS, kako smo, gde smo mi danas i kako smo došli od onog jednog entuzijazma, složit ćeš se, promene bivše žute vlasti, kako je ovi danas nazivaju, do ovoga danas da stvaramo jednu referendumsku polarizujuću atmosferu na svim lokalnim izborima? Pa znate kako, tačno je da je veliki deo naroda želeo promenu vlasti 2012. To je vreme u kome, da se ne vraćamo mnogo u prošlost, stvorena je jedna srpska napredna stranka kao stranka modernije desnice, stranka koja je svesna da mora se sarađuje sa cijelim svetom, gde je bilo kvalitetnih ljudi, harizmatičnih lidera, mnogo ljudi sa univerziteta je tada ušlo ili u glavni odbor ili sarađivalo sa njima, tako da definitivno tada to većini ljudi, pa i moje generacije, nije delovalo kao bauk. Ja naravno nisam nikad bio ni simpatizer, ni član, ali sam bio ubeđen da je Srbiji potrebna moderna stranka desnice. I negde sam video još tada da je SNS tu da ostane. E, ono što ja zameram toj stranci i njenom predsjedniku, što umesto da utiču na dalji razvoj višepartijskog sistema i demokratije u Srbiji, jednostavno se išlo malo po malo ka konsolidaciji
vlasti jednog čoveka i jedne grupacije, što vidimo danas da je tako i što je po meni šteta. Jer pre svega izgubili smo to nešto slobodarsko, jedno ogromno iskustvo koje imaju Srbi u politici, u višestranačju. Mi stalno podcenjujemo naš i 19. i 20. vek, gde je bilo mnogo stranaka, gde je bilo mnogo velikih državnika. Možda je to bila prilika da dobijemo konačno nekoliko jakih, ozbiljnih stranaka, gde će ljudi moje, tvoje generacije sa ponosom ulaziti u razne opcije. Ja nisam krio da uvek negde pripadam građanskoj desnici i desnom centru. Sa tom idejom smo i stvorili Narodnu stranku. Da bude neka, da kažem, mnogo humanija i mnogo intelektualnija i pristojnija verzija onoga što imamo danas na vlasti, što se vodi kao desni centar. Ali, nažalost, nije bilo dovoljno širine u pogledima i danas smo zaglavljeni u jednu odvratnu situaciju da nemamo ozbiljne stranke, da imamo kult vođe, da nemamo dovoljno jaku, razvijenu opoziciju, da je dosta stvari reciklirano iz prošlosti i da se mladi ljudi gade politike, da se intelektualci gade politike. I jednostavno smatram da dobra vest je da ipak mislim da u ovom društvu ima dovoljno kapaciteta i kvaliteta da se promeni ta matrica i da se jednostavno promeni sistem. Ja sam ubeđen da za, ako ne sada, onda za 2 do 3 godine će politička scena u Srbiji izgledati kompletno drugačije sa svih strana nego što je danas. E sad, da vidimo kako politička scena izgleda danas. Dakle, imamo s jedne strane ove režimske SNS koji je nekako usisao sve ove manje pokrete u sebe. Vidimo da će i svoja prilika i SPS usisati u svakom slučaju na lokalnim izborima. I sa suprotne strane imamo ovu jednu, ajde uslovno rečenu, građanističku opciju okupljenu oko ove koalicije Srbija protiv nasilja i niz nekih manjih desnih ili suverenističkih stranaka koje gravitiraju tu oko cenzusa. Međutim, ja bih da se osvrnem na ono što ti, nijednu tvoju tvrdnju, a to je ona da monolitskoj stranci kako je SNS jako teško suprotstaviti upravo to, gomilu manjih stranaka. Ti si neko ko se zalaže za jedinstvenu... To je tačno, ja sam se uvek zalagao za u ovakvoj situaciji hibridne demokratije, za to da se jednoj monolitnoj mašineriji suprotstavi jedinstvena opozicija. Međutim, ako se sjećaš, ja sam uvek isticao da bi opoziciona javnost, tako da kažemo, bila jedinstvena, pre svega mora postojati jedan veliki kandidat. Jednostavno, nemoguće je napraviti jedinstvenu listu bez jednog ozbiljnog političkog lidera ili bez nekog velikog intelektualca. Ranije smo imali model gde neki Vaclav Havel, neki drugi ljudi su kandidati, onda smo imali situaciju da je kandidat, da ne radim stalno paralelu sa 2000-tim, ali bio jedan Vojislav Koštunica koji je bio i vrhunski intelektualac i ozbiljan političar, tako da jednostavno ne mogu se svi okupiti sa entuzijazmom i bez ostatka ukoliko nema jasnog koncepta, ukoliko nema velikog lidera i ukoliko elita nije prihvatila to kao nešto gde će imati mesta da sutra stvara bolju Srbiju. Skupiti strančice samo u kojoj su njihovi interni aktivisti, u kojoj su partikularni interesi pa sabrani zajedno, to nije dovoljno. Nama ne treba 2 i 2 da bude 3. Nama čak u ovoj situaciji ne treba da 2 i 2 bude 4. Nama treba alhemija da 2 i 2 bude 5. I to je recept za pobedu. A to je da elita podrži, kad kažem elita, ne mislim na ovo ružno danas što se shvata, nego mislim na univerzitet, mislim na strukovna udruženja, mislim na ljude iz kulture, mislim na ljudi koji imaju težinu u narodu.
i da postoji jedan ozbiljan kandidat za koga ljudi kažu, pa ja bih se ponosio da ovaj bude predsjednik Srbije. Jer ako malo izvrtiš film, retko se dešavalo i u bližoj, ali i u daljoj istoriji da je jednog vlastodržca smenio neko bez ukusa i mirisa. Nije, jedan kralj Petar je došao posle majskog prevrata. Opet kažem, možda se nekima nije sviđao, ali svi su poštovali Vojislava Koštunicu 2000-te. Možemo naći gomilu primjera. Tako da, Toma Nikolić, za koga ja nemam simpatije, ali je pobedio na predsjedničkim izborima Tadića, dobio ga je u prvim krugovima, u dva prethodna izbora pre konačne pobede. Tako da, jednostavno, mislim da nismo dovoljno radili na tome da među opozicijom, među opozicijom javnosti nađemo prave istinske lidere koje i narod podržava, ali koje ta kulturna, inženjerska i svaka druga elita podržava. I onda, to je razlog zašto stalno kašljucamo sa nekom zajedničkom opozicionom listom, jer jednostavno uvek se desi da jedan deo čak i političara ne veruju u to, a kamoli ljudi. Tako da još uvek nema te kritične mase da bi se stvorila. Mora jak lider, mora jasan koncept i mora da se pridobije ono najbolje u srpskom društvu. Dobar, ti si sada identifikovao tri faktora koje smatraš neophodnim za neko ozbiljnije sučeljavanje sa režimom Aleksandra Vučića, međutim, ajde da krenemo od onoga što nisi spomenuo, a što možda nikako ne može da poveže ta tri kohezivna faktora, to jeste ta sinergija koja očigledno nedostaje u redovima opozicije, pre svega njenim liderima, usudit ću se da kažem, odnosno ta istorija, opterećenost istorijom tih međusobnih sukoba, sujeta i tako dalje. Da li smatraš onda da je možda vreme, ako ne sad, već u ovom momentu, onda posle ovih lokalnih izbora da se ozbiljno pojedinci preispitaju i da razmisle o tome da li je vredno da se bave dalje politikom? Pazite, ne mogu ja da govorim u tuđe ime. Ne mogu ja s ove stolice da nekome držim lekciju dokad neko treba se bavi politikom. Jednostavno, to će odlučiti tržište, odnosno neka vrsta demokratske utakmice koja je opet falširana, to je jedan od problema, ali pre svega svako od nas mora duboko se zagledati u naše društvo i videti koji su ljudi koji su potrebni, pa će se iz njih iznedriti neko. Da se vratim na ono što sam rekao, mi od 2012. ne tražimo takve ljude. Mi pokušavamo da napravimo neku vrstu alternative zasnovane na onome što je već bilo, a promijenilo se vreme, promijenila se epoha, promijenio se svet, promijenila se percepcija ljudi, promijenile su se generacije. Jednostavno, moja generacija nema lidera, tvoja generacija nema lidera, pa kako onda da očekujemo promjenu na nekim izborima? A pritom, da ne širim previše, ali ogroman problem su i pravila. Znači, ovo je suština, ali ogroman problem su pravila. Ne samo da imamo jednu vrstu vrlo nesavršene, asimetrične političke utakmice, već imamo i katastrofalni izborni sistem. Koga predstavljaju ljudi u parlamentu danas? Jel ti znaš sve njih? Ne sve, ali... Jel znaš iz svog kraja, iz svog... Danas imamo preko 40% poslanika koji su iz Beogradskog regiona. Većinu njih ni ja ne znam, koji sam rođen ovde. A zamisli kako ljudima iz istočne Srbije, ko njih predstavlja? Ili južne, da. Ili južne Srbije, ili zapadne Srbije, ili iz Valjeva, ili iz Paraćina. Ja sam nabrajao velike gradove u Srbiji koji nemaju svog poslanika. Pa ko će za njih da govori? Ko će za njih da se bori? Kako oni mogu da utiču na politiku kada čak iz njihovog kraja nema niko u Narodnoj skupštini? A da ne govorimo o tome da oni nisu birali nikog od njih. Ako su glasali, glasali su za neku listu gde možda znaju prvih 5-6 ljudi, ako i toliko. Znači, mi moramo da se vratimo na suštinu politike, a to je da suština politike jesu ideje, jesu programi, ali njih inkarnišu konkretni ljudi
koji se u slučaju politike zovu kandidati. Mi moramo da se vratimo tome da je kandidat u centru političkog života i da mora postoji kandidat imenom i prezimenom i svojim životom i svojom biografijom i svojom svakom rečju da garantuje za ono što govori ljudima i da imamo kandidate na nivou bukvalno mesne zajednice pa dalje gradske opštine, opštine, grada, narodnog poslanika, na kraju i predsjednika. Tako da dok ne biramo ljude, da li u nekom mešovitom ili direktnom sistemu da nas predstavljaju, ovo je iluzija politike. A da li ti se čini da opozicija neretko poseže za kompromisnim izborima upravo tih kandidata, a ne najboljim? Pa, znaš kako, opet kažem, lako je kritikovati opoziciju. Nije lako danas biti opozicija i ne sumnjam da većina njih se iskreno bori i radi najbolje što može. Ali čini mi se da nisu do kraja sagledali korene problema i potrebe našeg društva. Znači, naš čovek, pogotovo u unutrašnjosti, moj otac je iz srca Šumadije kod Smederevske Palanke, mu je bilo rodno mesto, tamo često idem, oni žele da imaju za koga da glasaju, ko bi predstavljao na neki način njihov kraj. Isto je tako i za Užičane, Valjevce, Nišlije, Leskovac je ogroman grad, iz istočne Srbije koja je sve pustija, pitanje šta se tamo dešava. Znači, pre svega ljudi žele da znaju da negde u Beogradu njih zastupa neko njihov i da mogu da ga biraju. Dalje, ljudi žele da za predsjednika, opštine, gradonačelnika biraju ime i prezime. Ne listu. I zato je sve više udruženja građana. Zato što sad biti na nekoj listi stranke koja je registrovana u Beogradu postaje minus u unutrašnjosti. I zato se nalaze neki lokalni junaci, lekari, advokati da pokušaju da mobilišu ljude i popune taj ogromni jaz između neke elite u Beogradu i naroda unutrašnjosti. Ali, opet kažem, to nije rešenje. Rešenje je da napravimo takav izborni sistem da ja mogu da biram imenom i prezimenom nekog na Novom Beogradu, neko da bira nekog u Paraćinu, neko da bira nekog u Mladenovcu, za čelo gradske opštine i da prosto ljudi imaju osjećaj da tako učestvuju u političkom životu. Da. Sada moram da se nadovežem na ovo, u potpunosti se slažem. Ne znam šta ti misliš, šta? Ne, apsolutno se slažem. Šta tvoja generacija kaže, kako se osjeća kada mi plaćamo nekih 250 poslanika za koje se vidi da velika većina njih nema nikakvog dodira sa narodom. Da. Pa ajmo da budemo iskreni. Većina njih je tamo da pročita šta su mu dali ili da odigra neku ulogu koju će da okači na svoj Instagram, da napravi neki show, da budu klonovi, da prave neke poloincidente. Svi se polako pretvaramo u biđu, raku i mislimo da je to super, kako smo zanimljivi, koliko imamo lajkova, a ne vidimo da to nema nikakve veze sa tim kako narod živi. Nikakve veze sa problemima ljudi koji žive i u Beogradu i van Beograda. Nikakve veze. Ljudi gledaju i ne veruju. Ljudi bukvalno ne veruju. Stalo neki skečevi, neke zezancije, oni počinju da gledaju Skupštinu kao reality. I onda ljudi koji su tamo akteri misle, pa ovo je gledano, ovo je primećeno. Da, ali vas vide kao reality. Znači, kao parovi. Znači, tačno je, viđeni ste i možda vas i prepoznaju, ali ne kao ljude koji će da promene ovo društvo. To je ogroman problem. Da, nadovezeći se samo na ovo tvoje prethodno pitanje, kako vidi moja generacija, evo i... Zanima me, ajde da pričam. Da, evo i nadovezeći se i na ovu priču o... Moja generacija je očajna. Da. Očajna. Moja generacija nije toliko očajna jer na prvo mesto nije toliko ni zainteresovana. Međutim, evo sad, hteo bih da se nadovežem na ovo tvoje izlaganje vezano za... Moja je očajna zato što ima decu pa mora da razmišlja o nekim stvarima. Pritom, to je dosta uspješnih ljudi, situiranih ljudi, advokata, lekara, inženjera, ali jednostavno oni su očajni i sistemom vrednosti i mogućnošću da se utiče na neke stvari i time što ne postoji meritokratija i time što se urušava
obrazovanje. Evo, ako dozvoliš jednu malu digresiju. Ajde pa da jel mi znamo šta se desilo u Ribnikaru? Najveća tragedija koja se desila u ovom društvu. Prošle godine, jel znam? Zašto baš u Srbiji, u Beogradu, najmlađi masovni ubica ikada u školi strelja svoje drugare? Da li znamo išta o tome? Da li znamo njegove motive? Da li znamo gde je problem? Koliki procenat je genetika? Koliki procenat su odnosi u porodici? Koliki procenat i koji su faktori u društvu koji pospešuju neke takve stvari? Da li je iko od nas roditelja dobio objašnjenje od strane naše države šta nam se to desilo u Ribnikaru i u Mladenovcu? Da li znamo te mehanizme? Da li znamo kako dete možda uzme pištolj, da ga krije 24 sata, da strelja svoja drugara, da pre toga niko nema nikakvu vrstu sumnje? Gde su školski pedagozi? Gde je obezbeđenje? Gde su školski psiholozi? Šta se dešava? Ljudi tamo dobijaju signale, nastavlja škola da radi. Sad vidimo da se gasi. Potpuni haos. A imamo heroje u Ribnikaru. Imamo heroje koji su ulazili u učionicu, iznosili decu i krvavu decu. I gledali hiljade i hiljade snimaka i svega. Da li iko od nas zna šta se desilo tamo? Da li mi kao društvo imamo pravo da znamo? Svi mi koji imamo decu u školi. Evo, to ti je samo jedan primjer zašto je moja generacija očajna. Da možda malo i ti bolje razumeš, ali siguran sam da i tvoja nije baš presrećna. Da. Hajde, idemo na kraći blok reklama pa ćemo nastaviti ovaj zanimljivi razgovor. Poštovani gledajci, ostanite uz nas, kraća pauza pa nastavak emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju, nastavljam razgovor sa Nikolom Jovanovićem. Nikola, hajde da ne ostanem kratak odgovor, odgovor na pitanje koje si mi uputio. Dakle, što se tiče moje generacije, ne plediram da govorim u ime cele, ali govorim samo o onom kružoku ljudi u kojem se sam nalazim. Dakle, na prvo mesto ono što i rekoh na kraju prvog bloka, čini mi se da nisu ljudi dovoljno zainteresovani. Ja sam, evo, prije godinu dana postao otac, imam sina i mnogo bolje sada razumijem ovu tvoju percepciju, iako, kažem, mlad sam i dalje, ali verujem da ukoliko bi se nastavila ovakva situacija, pre svega ovaj vrednostni sistem iz kog, ja bih rekao, sve polazi, ta ugroženost porodice kao nukleusa, mi možemo zaista doći u jednu kataklizmatičnu situaciju za neki desetak, 15 godina i ja se najviše možda pribojavam da ćemo mi nestati kao narod, jer ja sam se i bavio istorijom, takmičio, osvajao takmičenja u srednjoj školi, mnogo mi je, pogotovo znam tu istoriju 19. i 20. veka i znam kako smo mi bili potentna nacija, a sada smo na marginama Evrope koju smo nekada branili. Pa jesmo, ali ti mogu reći, da kažem, tad sam bio još uvek gradski odbornik, par meseci pred koronu sam bio u Čikagu. Da se na poziv kabineta gradonačelnika Čikaga, ali to sam iskoristio da se vidim sa našom dijasporom, sa srpskom dijasporom u Čikagu, koji je izuzetno uspešna, to su divni ljudi. I dobro organizovani. Dobro organizovani, situirani, svi imaju sobstvene biznise, ne zavise ni od koga. Mene je dirnulo koliko oni prate situaciju u Srbiji, koliko oni čeznu da se vrate. Znači, to nije floskula, pričao sam s njima noćima. Pogotovo oni koji su uspeli da malo zarade, stave sa strane, pokrenu još neki biznis, koji su tu malo relaksirani. Svi kažu, Nikola, kako bih se vratio, imao sam jednog prijatelja, imam ga još, u svoj Sombor, u svoje Pančevo, u svoj Beograd. Ja kažem, što? Pa tu mi je lep život, to volim, prija mi temperament, prija mi klima, prija mi hrana, prija mi da malo slušam svoj jezik, hoću da mi deca govore srpski, hoću da obrazovanje je još uvek solidno, fakultet nije skup. Ali kažu, ne možemo da se vratimo, mnoge stvari nisu normalne. Previše tenzija, previše agresivnosti, previše nenormalnih stvari, previše loših primera, previše iščašeno stvari da bismo se vratili. I tad su mi rekli,
nešto, to je bio na neki način amanet moje generaciji, samo napravite da postoji meritokratija, da postoji dijalog, da postoji pravna država, ne traže ništa više od toga. Ja smatram da mi dugujemo mnogo više od toga. Ali oni su mi rekli, to je dovoljno da se mi vratimo. Bukvalno, znači, to nije priča. Od njih možda 12, koliko sam tada upoznao, 9 ili 10 je reklo, da se malo stvari promene, svi bismo se vratili. A sada, kažu, sada vidim da je jedan deo njih ostao u Americi, jedan deo otišao u Španiju s porodicom i tako prosto. Divni ljudi, a nismo im minimum ponudili, a oni su želeli i da ulože, i da žive, i da donesu iskustvo, i da donesu neke poslove. Razočarali smo ih. Da. Ajde, već sad kad si spomenuo Ameriku, ja nikad ne propuštam priliku da ovde spomenem jednog čoveka kojeg smatram zaista svetionikom pozitivnih stvari i baš u vezi sa Amerikom, dakle neko ko se izmestio iz te pozicije i došao, vratio se ovde, bar delimično vratio da krči put, to je gospodin Alek Kavčić. Yes. I ono što on radi sa svojom fondacijom, yes, ta misija koja je krenuo. Yes. I ne samo besplatni udžbenici, što ljudi sada manje znaju, a nadam se će više znati u budući, nego i ta sada misija vraćanja učitelja, nastavnika na pijedestal u društvu, ta, yes, nagrada Živojin Pavlović koji, yes, želi da vrati isto na pijedestal neki. I dakle, svi ti napori koje on čini, a on je deo te dijaspore, on živi u Teksasu, yes, Ostinu, ja verujem da će pomoći možda, ili bar želim da verujem da će pomoći svim tim ljudima s kojima si ti pričao svojevremeno, da se možda brže vrate, jer treba suštini, dakle, ljudi da podržimo. U suštini, oni očekuju da ljudi kao što je gospodin Kavčić preuzmu odgovornost u upravljanju nekim procesima, a ne da budu korektori. Inače, slažem se s tom, gospodin Kavčić je sjajan, briljantan tip i ja ga vidim kao jednog od svetlih primjera kako može, čemu treba težiti, kako treba raditi i u svakom normalnom društvu ne znam da li bi pristao, ali njemu bi bilo ponuđeno ili resor prosvete ili neki drugi resor gde može uz pomoć države da radi sve ono što sada radi i da utiče na formulisanje državne politike, jer to je suština javnog života. A on ima više nego dovoljan kapacitet za sve to i ja nekad pomislim da li smo mi tog čoveka dovoljno podržali. Od Twittera do toga da mu se pruži zaista šansa i za udžbenike i za fondaciju i za sve druge stvari i nekad kad pomislim ko bi bio neki svetionik ili kandidat za nešto, često se njega setim. Tako da, hvala što ste spomenuo. Da, ja kažem, svetionik, to mi je neka reč koja možda najbolje oslikava sve ono što on radi. Evo, mi u Zrenjaninu imamo odnedavno jedan pozitivan primjer grupe ljudi, uglednih privrednika u gradu, okupljenih oko tog Zrenjskog poslovnog kruga koji postoji već 15 godina i koji su se u potpunosti svrstali na njegovu stranu i gure ga, podržavaju ga, ali su krenuli sada jako veliki otpori tome i ne znam koliko prati šta je rad, nevjerovatno je sa kakvim se on minama i minobacačima susreće. Znam u vezi udžbenika, ne znam sve detalje, ti znaš bolje, ali opet kažem, to je ljaga na nama, ne na njemu. Mm. Na svakome da učini najviše što može. A ako gospodin Kavčić nije mu dato da učini još više, pa to je naša sramota. Jer ako takvog čoveka ne podržimo ovde, koga ćemo da podržimo? Jer on zapravo nosi naš krst. Ali... Pa jeste, ali ima takvih ljudi dosta. Ima sigurno, apsolutno. Ima takvih ljudi dosta. Evo, dok sam bukvalno išao... Ka studiju, bio sam na Skype-u sa prijateljem koji je međunarodni konsultant za javni prevoz u Londonu živi. I on meni kaže, Nikola, daj neku tribinu da pravimo. Ja kažem, pa tamo si. Pa kaže, doći ću odmah. Pa je on se trudio da predloži neka rešenja i za Expo vezano za saobraćaj. Pa se trudio da kuca na sva vrata. Nisam siguran da mi cenimo ljude kao što je on, govorim konkretno o Gradimiru Stefanoviću, ali tu su, mi imamo, ne znam da li znaš, velike urbaniste, velike arhitekte, velike planere saobraćaja, velike saobraćajne inženjere, da ti spomenem samo Vladimir Depolo, Dule Milanović, Mirko Radovanac, Grada, tu je veliki arhitekta Bojan Kovačević, tu je
Borislav Stojko, veliki urbanista, tu su, mi imamo veli Vladimir Đurđević, najveći klimatolog u ovom delu Evrope, mi imamo izuzetne ljude, imamo kritičnu masu da napravimo zaista od Srbije Nemačku na Balkanu. Međutim, nemamo taj sistem koji će takve ljude da izbaci na površinu i da im da samo prostor da rade ono što rade najbolje. E sad, s tim u vezi, baš sa svim tim ljudima, sad sam inspirisao da... Jesi ti video da nekog od tih ljudi, bilo koja lista citira, da ih pita za mišljenje, da ih, ne mora da ih uvlači u stranačku politiku, ali da se trudi da nauči od njih i da ih na neki način, pa zato mi nemamo, na primjer, vlada u senci. Ja sam godinama predlagao, moramo da imamo i gradsku i republičku vladu u senci, ali mi se čini da nekako te ljude ne želimo dovoljno da iskoristimo, kao da se plašimo ljudi sa velikim znanjem, sa poznavanjem sveta, umjesto da ih prigrlimo i da kažemo kako da i mi njima pomognemo da bi sutra oni nama pomogli. Da, i sad primećujemo ovde upravo, da povežem sa onim što smo prethodno pričali u prvom delu, dakle to je ona strukovna podrška elite u onom... Pazi, Nikola Rajaković, veliki profesor elektrotehnike, u penziji radi i dan danas. Koliko velikih lekara, hirurga i dan danas. Izvini, prekinuo sam te, ali prosto hoću samo da naglasim da Srbija ima pravu elitu. A zašto se ne naslonimo na nju, zašto na neki način je ne uključimo više u javni život, zašto pored takvih ljudi nama su gosti neke razne pevaljke, neke nakaze na nacionalnoj frekvenciji, neki ljudi kojih treba se stidimo, ali sam siguran da će se to promeniti. Da ne mračim, znajući koliko pametnih i ozbiljnih ljudi imamo, i mlađih i starije generacije, ja sam ubeđen da će se promene desiti vrlo brzo u Srbiji. Možda će ih sprovesti neki drugi akteri, možda neke druge formacije, ali će se desiti, niko nije jači od života, niko nije veći od života. I ono što je, ja sam nekoliko puta, da kažem, davao otkaz u životu, izvini ako sad pravim digresiju, ali kada sam napuštao administraciju kao klinac 2008. godine da bi pokrenuo jedan privatni projekat, jedan stariji prijatelj mi je rekao, Nikola, nemoj se plašiti. Znaj da pre ili kasnije život ti uvek da onoliko koliko zaslužuješ. I pre ili kasnije tvoja vrednost, ukoliko postoji, će biti priznata u društvu, pre svega mislio je na tržištu. Tako da i ja sam ubeđen da niko nije jači od života i da nijedna televizija nije jača od stvarnosti i da nijedan partijski mehanizam na kraju ne može biti jači od slobodnog tržišnog. Tako da dolaze promene u Srbiji na bolje, siguran sam u to, osjećam to u vazduhu, samo treba da pripremimo posude u koje će to novo vino da se sipa. Hajde sad ovako, pošto ulazimo u posljednju trećinu emisije, moja namera je da se posvetimo onim temama koje ti u svom delovanju favorizuješ, na koje si zapravo fokusiran, to jeste prevashodno Beograd, i baš zbog ove priče o svim ovim ljudima i velikanima, za koje ja iskreno rečeno neću da se foliram, možda sam samo za jednu osobu čuo. Ali nemaš gde da čuješ za njih. Da. Gde da čuješ? Jasno mi je... Neće sigurno da oni uđu u zadrugu. Da. Ili u parove, ili da gostuju... Ma ne, nema tih ljudi ni koliko bih... Niti ih iko zove. Tako je, nema ih ni na televizijama sa... Evo, hvala Bogu, video sam u Beogradskoj hronici sjajnog profesora saobraćajnog fakulteta, Vladu Momčilović. Ali tek kad se desilo nekoliko ozbiljnih havarija u javnom prevozu i kad je dogorelo do nokata. Da. E sad, hajde da uvežemo sve ovo čemu si ti pričao. Ja ne želim da te pitam sada za ona klasična pitanja. Ti možeš sve to da uvežeš u svom odgovoru na ovo koje ću ja sublimirati. Dakle, sad možemo da pričamo i o ovoj bombardovnoj zgradi generalštaba koja je na prodaju, odnosno da se prodali data u zakup bez naknade. Nisam više, niko nije ni siguran. To je završeno.
To je završeno, eto. Mislim, hoću da kažem, toliko o transparentnosti, toliko o konsultovanju javnosti, građana, struke. Jednostavno, 2005. je zgrada koja je, naravno, oštećena, stravično oštećena, dva put je gađena za vreme NATO agresije, ali je remek delo Nikole Dobrovića, našeg arhitekte, akademika, i ona je zaštićena kao kulturno dobro, upravo da ne bi neko sve srušio i gradio neku nakazu od hotela ili nečega sličnog. Ideja je bila da se rekonstruiše ta zgrada na osnovama koje je dao Nikola Dobrović, a da istovremeno to preraste u neku vrstu i memorijalnog centra i javne ustanove. Ja sad nisam ponovo da ti pokažem, pa su studenti arhitektonskog fakulteta dali predivno rešenje, opasnost od ozgo, mislim da se zove, gde je napravljeno nešto poluzavršeno, moderno, na osnovama Dobrovića, jedna predivna zgrada, lepa kao opera u Sidneju. Šta misliš, da li je to neko konsultovao, da li je to neko uzeo u obzir? Ne. Kaže ministar građevine, saniranje prostora. Šta to znači? Bageri. Bageri, rušenje. Em nećemo imati zgradu Nikole Dobrovića, a nema ih puno u Beogradu, em nećemo imati memorijalni centar, em nećemo čak imati ni uspomenu, odnosno sećanje na NATO agresiju, što uvek treba negde, ako ništa iz pijeteta prema žrtvama, da čuvamo, šta ćemo imati? Hotel. I to u delu grada gde su državne zgrade, gde je vlada, gde je ministarstvo spoljnih poslova. E tako se dešava kada pustite slona u staklarsku radnju. I kada, što kažu, uđe majmon u tenak. U tenak, da. Ali ti veruješ, dakle, zaista da je to nepovratno, da nije moguće čak ni... Ne, ja samo kažem da je to rešenje ispregovarano i negde dogovoreno pre nekoliko meseci, da o tome javnost ništa nije znala, da struka ništa nije znala, da čovek koga sam pomenuo, Bojan Kovačević, koji je izdao monografiju o zgradi generalštaba, da on nije znao šta se planira, niti ga je samim tim zaključuješ iko konsultovao. E, to je društvo koje ja ne želim. Da najbolje niko ne konsultuje, da stručnjaci nikome ne trebaju, da se sve radi spožita u nekom malom krugu ljudi, to je definicija propasti jedne države. Na jednom primjeru, a možemo ih navesti mnogo. Da. Hajde ovako još jedan da se vratim na ono kako sam želeo zapravo, da sad sam opet u hodu odlučio da... Zvaćeš me opet možda. Da, možda da. Da nisam ispunio sad tvoje očekivanja, ali ostaje ti da me zoveš opet. Ne, naprotiv, naravno, apsolutno, ti si uvek rado viđen gost na Katovi televiziji. Ne, ja sam ti svašta donao, ja sam donao ovde i kako tramvajska mreža mora se napravi na Novom Beogradu. Ima tu, da kažem, gomile negde i postojećih, a zatrpanih planova i nekih planova koje radi CLS sa svojim stručnim saradnicima. Sve to može da se divno sredi. Beograd može divno da se sredi za 6 meseci do 2 godine, da bude jedan savršeno funkcionalni grad, poslovno središte, transportno središte. Samo je pitanje da li ima dovoljno pritiska neke društvene elite i ljudi da se izborimo za to. Hajde ovdje samo za trenutak da zastanemo i iz razloga što želim da pustimo jedan prilog koji se neposredno tiče tebe. Naime, reč je o jednom isečku iz gostovanja ovdje kod mene u studiju gospodina Milana Sata Protića, kada je on veoma biranim rečima govorio o tebi. Pa eto, poštovani gledalci, pogledajte ovaj prilog pa nastavljamo razgovor. Šta je sad za činiti Vuku Jeremiću? E, ne znam. Verujte mi, ne znam. Ne znam. Nebrano ga. Ja ga znam dugo, godinama, i vrlo smo bliski bili.
Ne znam. Mislim da je napravio čitav niz grešaka i da su mu se sad te greške nakupile. Ni oba raskola i sa Ponošem i sa Aleksićem nisu bili neminovni, neizbežni. Moglo je tu da se nađe srednje rešenje. U krajnjoj liniji on je svojevremeno predlagao upravo Aleksića za kandidata za predsjednika umesto Ponoša. Posle sa istim tim Aleksićem došao u raskorak. Morao je na vreme da nađe kompromis i da te ljude sačuva. Ima tu još jedan veoma dragocen čovek koji je prvi napustio ili je, ne mogu da se setim da li je isključen ili je sam napustio Narodnu stranku, koja je dragocen i koji vidi se koliko je nedostajao na ovim, pogotovo u beogradskim izborima. Nikola Ivanović. To je Nikola Ivanović, koga isto tako znam godinama. Znam ga kad je sasvim mlad bio i odmah je bilo jasno o kakvom se potencijalu radi, ne samo političkom, nego intelektualnom. Jedan čovek vrhunskog obrazovanja, ja ne znam da li vi znate da je on zaista doktorirao na Pariskom univerzitetu. I pokazao ovih godina da poznaje Beograd u prste i da mislim da sa sigurnošću ću da kažem da nema boljeg poznavalca realnog stanja u Beogradu od Nikole Jovanovića. Za mene, da sam se ja pitao... Kad nije zagrao način? Apsolutno. Evo, naši gledaoci su upravo mogli da pogledaju taj prilog. Dakle, ponavljam, gospodin Protić je biranim rečima izrazio tebi, povela se, samo da dam jedan kontekst, dakle, povela se polemika oko Narodne stranke i toga kakve je ona imala zapravo, kakvu je odličnu kadrovsku politiku imala i koliko je bila zapravo potentna, možda i da napadne taj prostor desnog centra koji je SNS zauzeo negde za ovih 10-12 godina. To je jedino rešenje. Da. I s tim u vezi, negde smo se obojica istovremeno složili, ja sam tačno prepoznao o kome će on ime izgovoriti na kraju ovog priloga i negde smo se obojica složili, ja moram budem ličan malo i ja kad sam pratio tu dinamiku predizbornu oko toga ko će biti kandidat, ja sam bio uveren da ćeš ti biti ili ako ne ti, onda da ćeš biti u tom timu ljudi gospodina Obradovića. To nije bio slučaj, ali evo, sada ti dajem priliku da možda i se osvrneš na ove reči za početak, a onda i da čujemo tebe, tu čuvenu viziju koju dosta često govoriš, koju bi možda mogao da sprovedeš sa pozicije gradonačelnika, neko ko se pita u gradu, a znam da bi mnogi volili da te vide na tom mestu. Pa, pre svega, ja bih hteo da se zahvalim Milanu St. Protiću. On je veliki intelektualac iz čuvene porodice. Nisam siguran da sam dostojan ovako lepih njegovih reči. Ja sam ga upoznao kao ambasadora u Švajcarskoj, kada sam bio u kabinetu u Ministarstvu spoljnih poslova, savjetnik za evropska pitanja. Zaista jedan izuzetan i naučnik i gospodin, zaljubljen i u Beograd i u Srbiju, i vidim da ga povremeno i neki moji i poznanici i prijatelji napadaju kada on komentariše situaciju na Kosovu, da je fatalista, da je rezigniran, ali ja to pre svega vidim kao njegov vapaj i njegovo upozorenje na situaciju u koju smo došli i u vezi sa Kosovom i Metohijom i sa drugim stvarima. Tako da kada on govori sa određenom dozom rezignacije, to govori neko ko zna šta Srbija može da bude i kakvi su i kapaciteti, i ja to shvatam kao jednu vrstu opomene da se trgnemo, a ne kao fatalizam i to da treba da neke poraze prihvatimo kao trajne. Tako da evo, ovom prilikom ja ga pozdravljam i čast mi je da me neko kao on tako pohvalio. E sad, osim njega, kažem, ima mnogo ljudi, znam, i ja sam sam, kažem ti, pomislio prvo na tebe kada je ta priča... Mnogo ljudi iskreno me kontaktiralo i pred prethodne, pogotovo pred ove izbore. Mnogo udruženja, mnogo pojedinaca, mnogo naših ljudi u inostranstvu žele da se i CLS i pre svega ja lično direktno uključim u trku za gradonačelnika. Ja sam se njima svima zahvalio i rekao sam da sam timski igrač, da izbori nisu ni raspisani,
ali da definitivno je to za mene jedna vrsta odgovornosti i časti, ali i dužnosti da reagujem. Tako da sad ne mogu da ti kažem šta je neka moja odluka. Pre svega ne želim da soliram, želim da vidim definitivno kad su izbori, ko učestvuje, kako nastupa postojeća opozicija, da li ima neke nove opozicije, ali definitivno sam spreman da ukoliko to bude neko javno mnjenje ili ukoliko bude neka javna podrška, da stanem na crtu i gospodinu Šapiću, koji je bio veliki sportista, ali koji je jako loš gradonačelnik, koji je sve suprotno od onoga u što ja verujem. Niti je okupio intelektualce i stručne ljude, niti je doneo neku kulturu dijaloga u Beograd, niti razume Beograd, ne samo duh Beograda, često se kaže duh Beograda, što je važno, ali i svrhu Beograda. On nije razumeo svrhu Beograda. Svaki grad ima neku svrhu. Zašto postoji baš tu? Zašto je baš toliki? Zašto baš, koje su mu prednosti, koje su mu mane? Morate razumeti svrhu jednog grada da biste ga razvijali i da biste mu pomagali. On ne razume ni duh ni svrhu Beograda i šteta je što nije te neke svoje i kontakte u inostranstvu i taj svoj neki ugled. Video sam da se pozdravio sa Gvardiolom kad je on bio u Beogradu i šteta što sve to nije stavio na korist i Beograda i srpskog naroda, već je odlučio da jaše Beograd. Citirat ću te još jednom, pošto smo na samom kraju emisije, i onda ćeš mi zmoći da mi prokomentariš ove reči, a nadovezat ću se još po nekim pitanjima. Dakle, ti kažeš, ja Beograd volim iz dubine svoje duše i učinio bih sve da bude New York na Balkanu, ali i prozor čitave naše Srbije u svijet. Za mene Beograd nije plan B, niti utešna nagrada. I ti svedočiš zaista svojim delovanjem ovo što govoriš, to je bar moj lični utisak, a verujem da ima i dosta ljudi koji takođe tako razmišljaju, i iz svega izloženog večeras se vidi da si ti duboko u materiji, da ti veruješ, deluje da veruješ u to što priča, to je jako bitno da govoriš ono što misliš, na prvom mestu i radiš to što govoriš. Dakle, moje pitanje, evo, na samom kraju jeste, želim da se osvrnemo na tu tvoju viziju Beograda o kojoj dosta pričaš, i želim jednu opasku ličnu da dam, a to je da mi se čini da ti dosta afirmativno, pozitivno pričaš za razliku mnogih političara iz opozicije koji idu onako srcem, ja verujem, u tu borbu, ali sa tim nekim negativnim prefiksom, malo govore o pozitivnim stvarima. Imaš jedan konstruktivni, rekao bih, pristup, govoriš o lepim stvarima. Znaš zašto? Zato što, čega je to, da to zato zanima? Što recept je jednostavan i preporučujem ga, ako dozvoliš, i tebi i bilo kom, pogotovo mladom čoveku. Ne treba gledati samo stvari kakve jesu, nego treba gledati stvari kakve bi mogle da budu. Ja često se šetam Beogradom i razmišljam i sanjam da ima luku preko koje čitava Srbija može da izvozi preko Dunava. Razmišljam koliko bi bilo normalno da ima neki metro koji prolazi kroz sam centar grada i novobeogradske blokove koji postaju, da kažem, treći centar grada. Razmišljam da Beogradu ne treba mnogo da bi imao sistem za prečišćavanje otpadnih voda, da možemo da se kupamo u rekama. Ja sam kao klinac skakao u Savu i kad sam živao na Banovom brdu, pa sam spuštao dole i takođe s Novog Beograda, da imamo javni prevoz na rekama, da imamo berzu u Beogradu, da dolaze ne turisti za vikend da se provedu jeduće vape, već da se trguje u Beogradu, da se prave ozbiljni biznisi u Beogradu, da dođu velike svetske kompanije u Beograd, Disney, da ne pričam za šta sve imam neke konkretne projekte i predloge za neki amusement park i tako za našu decu, da je spojen aerodrom šinama sa gradom. Gomila stvari koje može da se uradi, ne samo iz estetskih razloga, nego da bi Beograd bio funkcionalan i da bi zaista, i to je ključ, povukao čitavu Srbiju.
Jer Beograd kada radi, čitava Srbija se razvija. A kada je Beograd samo jedan izlog u koji dolaziš i ideš u shopping mall, nema tu od razvoja ni R. Evo, ti si pasioniran za istoriju, pročitaj kako smo dobili carinski rat sa Austrijom. Kako smo izvozili, kako smo nalazili alternativne pravce. Beograd je imao jednu od ključnih uloga. Danas Beograd ne pomaže nikome. Ni Beograđanima, ni ljudima iz čitave Srbije. Kako ti možeš, šta ti možeš da izvezeš preko Beogradske luke koje ne radi? Šta možeš da prodaš preko Beogradske berze koja de facto ne postoji? Koji su to poslovni inkubatori gde možda se dođeš i ovako nađeš posao ako imaš kvalitet? Gde je to naša Silicon Valley ili neki drugi klaster? Nešto malo na Novom Beogradu i nešto malo u IT tehnologijama, ali onda vidimo da neki sumnjivi biznismeni kupe 30 hektara na tom istom Novom Beogradu, zemljišta IMT-a, i hoće da grade stanove. A konkretno Novi Beograd nema galerije, nema kulturne sadržaje. Evo, ti imaš malo dete, gde ja da izvedem svoje ćerke? Konkretno na Novom Beogradu. Koje to galerije mogu da vide? Koje to muzeje? Ima možda jedno pozorište. Beograd nema neke druge sadržaje. E, to je urbani život. Kada ti za kratko vreme možeš da sretneš puno ljudi, možeš da imaš mnogo sadržaja, e, zato vredi živeti u Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu. A ne da ko zombiji idemo iz shopping mola u shopping mall, s kafe na kafu, i da za vikend planiramo tako da ćemo otići na ćevape ili na neke slične stvari. Ne, to nije urbani život. Urbani život su sadržaji, urbani život je kvalitet, i urbani život je da iz tog sadržaja i kvaliteta izađu neki mladi ljudi koji će sutra biti neki novi Pupini, neki novi Kavčići, neki novi likovi tog kalibra. E, to je urbani život, i to je Beograd, i to je moja vizija Beograda, i neću se smiriti dok se to ne sprovede u delo. A Nikola, ja sam ovu emisiju otpočeo citatom iz emisije kod Dikića koju ste realizovali pre par meseci. Želeo bih jednim da završim, dakle, to je onaj moment kada ti kažeš da ljude treba postaći na sanjanje i probuditi im energiju i emociju. Tako i je. Evo, za kraj, moj lični utisak je da ti zaista daješ od sebe da tome svedočiš svojim delovanjem, a mislim da budiš energiju i emociju kod ljudi, pre svega oni koji su zainteresovani za sudbinu Beograda, i verujem da će ti oni koji to prepoznaju biti zahvalni, a ja sam ti zahvalan na izdvojenom vremenu i eto tome što si premjerno bio prvi put u emisiji Bez pardona, i budi uveren, ponovo ću te zvati. Hvala ti puno, sjajan si voditelj i urednik, i hvala na prilici da nešto kažem i u Beogradu i u Srbiji. Hvala tebi još jednom i nabiranim rečima i na gostovanju. Vidjet ćemo se nekom drugom prilikom. Hvala. Poštovani gledalci, moj sagovornik večeras bio Nikola Jovanović, direktor Centra za lokalnu samoupravu i nekadašnji odbornik grada Beograda. Vama hvala na pažnji i prijatno večer.